Zlatna jesen u Srbiji, ali nam ipak sledi blaža promena vremena. O čemu je tačno reč, više u narednim minutima. Današnji dan obeležiće veoma blaga promena vremena. Biće nešto više oblaka nego juče, a kiša, kratkotrajni pljuskovi i grmljavina biće rezervisani za brdsko-planinske predele na jugozapadu naše zemlje. Iz tog razloga na ovom području upaljen je najniži stepen upozorenja, odnosno žuti meteo alarm, ali nema razloga za brigu. Promena vremena vidljiva je i na najnovijim satelitskim snimcima gde se vidi spuštanje oslabljenog hladnog fronta kao i spuštanje nešto svežijeg vazduha. I zato će temperatura danas biti nešto niža nego juče, ali će i dalje biti izražena temperaturna oscilacija između jutra i dana. Danas u najtoplijem delu dana temperatura će se kretati od 21 do 25 stepeni. U danu pred nama, dakle, više oblaka nego juče, mala mogućnost. Današnji dan obeležiće veoma blaga promena vremena. Biće nešto više oblaka nego juče, a kiša, kratkotrajni pljuskovi i grmljavina biće rezervisani za brdsko-planinske predele na jugozapadu naše zemlje. Iz tog razloga na ovom području upaljen je najniži stepen upozorenja, odnosno žuti meteo alarm, ali nema razloga za brigu. Promena vremena vidljiva je i na najnovijim satelitskim snimcima gde se vidi spuštanje oslabljenog hladnog fronta kao i spuštanje nešto svežijeg vazduha. I zato će temperatura danas biti nešto niža nego juče, ali će i dalje biti izražena temperaturna oscilacija između jutra i dana. Danas u najtoplijem delu dana temperatura će se kretati od 21 do 25 stepeni. U danu pred nama, dakle, više oblaka nego juče, mala mogućnost za kišu postoji na jugozapadu Srbije, tako da ukoliko živite na ovom području, moj savet da danas ponesete kišobran sa sobom. Promenu vremena uvek prati promena pravca vetra. U danu pred nama duvaće umeren severni i severozapadni vetar i to veoma slabim intenzitetom. Kraj radne nedelje pravi jesenji, umereno toplo tokom dana i svež tokom noći. Ovaj deo godine karakteriše i jutarnja magla, zato računajte na smanjenu vidljivost u prvom delu dana. Kada je reč o temperaturi, minimalna oko 10, najviša dnevna iznad 20, a ispod 30. Hladne noći, maglovita jutra i topli dani. To je u kratkim crtama prognoza za naredni period. Kišobran spremite za sutra i to samo ukoliko živite u brdsko-planinskim predelima. Slede detalji. Prognozu započinjem sa lepim vestima za meteoropate i za sve one koji su muku mučili sa ambrozijom. Koncentracija ove biljke u većini mesta sada ima srednju vrednost, dok je biometeorološka situacija i više nego povoljna zahvaljujući visokom vazdušnom pritisku. Centar visokog vazdušnog pritiska, odnosno anticiklona, pozicioniran je u neposrednoj blizini Srbije i upravo taj centar ne dozvoljava da tmurni kišonosni oblaci stignu do nas. Sve ovo znači da kišobran i danas možete ostaviti kod kuće. U danu pred nama sunčano. Oblaka na nebu gotovo da i neće biti, a ako ih bude bilo, bit će samo cirusa koji se nalaze na većim visinama i koji u velikoj meri propuštaju sunčeve zrake, tako da na ove oblake ne računajte kada je hlad u pitanju. Temperatura u odnosu na jutro drastično više. U pojedinim mestima razlika između minimalne i maksimalne temperature bit će i do 20 stepeni Celzijusa. U najtoplijem delu dana živa u termometru kretaće se od 24 do 28 stepeni. Prvi deo sedmice završavamo u sunčano nebo i letnju temperaturu. Uveče stiže jedna blaža promena vremena, o čemu je reč više u narednim minutima. Zlatna jesen ili produženo leto, kako neki nazivaju ovaj period godine, karakterišu velike dnevne temperaturne oscilacije. U samo 24 sata temperatura može da se promeni i za više od 20 stepeni. Zato su u ovom delu godine česte glavobolje i česte oscilacije krvnog pritiska. Biometeorološku situaciju dodatno pogoršava prelazak fronta koji se očekuje danas krajem dana. Naime, već sredinom dana biće sve više oblaka kao najava promene vremena. Sa severozapada se spušta jedan oslabljeni hladan front koji osim oblaka sa sobom nosi i osveženje.
U danu pred nama tako promenljivo uz sve više oblaka. Prvi deo dana biće sunčano i suvo, a slaba kiša padaće uveče i tokom noći i to samo u brdsko-planinskim predelima. Veći deo Srbije, baš kao što se i vidi na ovoj mapi, ostaće suv. Dolazak fronta, osim oblaka, najavit će i vetar koji će u narednim satima duvati sve jače i to sa severa i severozapada. Vetar će između ostalog uticati na vrednost temperature. Danas u najtoplijem delu dana od 23 do 27 stepeni. U nastavku nedelje povratak sunca i letnjih temperatura. Da je jesen zvanično počela, bit će vidljivo samo po svežim noćima u kojima će se temperatura spuštati ispod 10, a ponegde i ispod 5 stepeni. Također, ujutru će često biti zabeležena magla, naročito po kotlinama i dolinama. Od danas više sunca i toplije tokom dana. Noći i jutra ostaju sveži. Slede detalje i vremenske prognoze. Isključeni su svi meteoalarmi danas. Osim toga, današnje vreme povoljno će uticati na meteoropate. Izvestan oprez savetuje se asmatičarima u prvom delu dana. A zašto baš u prvom delu dana? Zbog povećane vlažnosti vazduha. Da pogledamo sada zajedno zbog čega je vreme stabilno. Naime, u neposrednoj blizini Srbije nalazi se centar snažnog anticiklona koji ne dozvoljava kišonosnim oblacima da stignu do nas. Zato ni danas neće biti kiše. U danu pred nama umereno oblačno. Smenjivaće se sunčani i oblačni intervali, ali kiše neće biti, tako da kišobran slobodno ostavite kod kuće. Temperatura polako raste i u najtoplijem delu dana kretaće se od 22 do 25 stepeni. Kao što vidite, i danas će istok Srbije biti najtopliji deo naše zemlje. Kada je reč o vetru, u narednim satima duvaće slab do umeren severni do severozapadni. Za dane vikenda, zlatna jesen ili produženo leto. Sunčano, umereno toplo i bez kiše do nedelje. Drugog dana vikenda sledi nova promena vremena koja će najpre doneti kišu, a potom i osveženje u ponedeljak. Noć i jutra biće sveže i ponegde će se vrednost temperature spustiti i ispod 5 stepeni Celzijusa, dok će se tokom dana temperatura kretati i do 25. Dakle, iza dana vikenda biće izražena velika temperaturna oscilacija.